Šta radiš te opet iznad moje glave? Hoću da budem iznad tvoje glave, šta hoćeš? Hoću da ženu lepo snimim, da ima lep snimak, a ne da mi ti upadne tvoja kosa u snimak. Nemoguće. Kao da Ani to čudno sad nije čula da se mi raspravljamo nikad. Ajde, krećete li? Može? Nešto žuto, ajde može. Ana, dobro večer, evo večeras na koncertu tog dragog kolege. Da, sa velikim zadovoljstvom. Znači, biti samo u publici? Pa neću biti samo u publici. Otpevaću sa njim par pesama i mnogo mi je drago zbog toga i moram da kažem da mi je jako interesantno što sam saznala da ću biti gost na koncertu preko emisije gde je on gostovao i zove me mama i kaže, pa što mi ne kažeš da si gost? Ja kažem, kaže, pa sad je Nenad pričao u emisiji da ćeš biti gost, ja kažem super, tako da evo sad ja njemu da čestitam i da mu kažem, neću na vini nego ovako, pa nek vidi i on iz emisije. Šalim se malo, mnogo mi je drago, veliko mi je zadovoljstvo Nenada znam preko 20 godina i kada sam počinjala u Beogradu da radim, eto oni i Peđa su bili momci i Pera, Petar Nešić, naš kolega i drug koji nažalost nije više sa nama. Oni su bili ti sa kojima sam na najbolji mogući način naučila kako se ovaj posao radi, kako se ovaj, pevaju određene pesme, kako se nastupa i eto. Ana, malo ko zna da si ti njima jednom momenta čak ustupila i kuću, da njihov studio bude? Ne, nisam ja njima ustupila kuću, to je deo koji je, da kažem, ispod mene. Oni su tu imali ovaj studio i, boga mi, nekih deseta godina, ako ne više su tu. Tako da smo eto nekako povezani na više načina, nismo ovaj, mogli da se raziđemo nikako. Kolege? Ana, ti si pomogla sada kada je ovo okolo sada, mi smo videli tvoje objave, ispratili nekako sa ljudske strane, imam potrebu da ti kažem svaka čast, sa druge strane, kako komentarišeš kolege koji su nastupali? Ja ne bih sada o tome da pričam, mislim da nije ni trenutak, ni mesto da pričamo o tome i došla sam da podržim mog kolegu, mog druga, mog brata, eto njegov prvi koncert i to su neke teške i tužne stvari o kojima bi možda eto nekom drugom prilikom, ali sada ne, nadam se da me razumete. Jasno sve, ja sam samo razumela da se tvoja ćerka bila tad tog dana u Novom Sadu. Ne, nije tog dana, ranije je bila par dana pre toga i eto to me je posebno me je, mislim, pogodilo me svakako, ali najviše zbog toga kad sam pomislila da eto te tragedije se ne dešavaju više tamo negde nego su nam sve bliže. Da li uskoro možemo da očekujemo i tebe, recimo, na ovoj nekoj velikoj, većoj sceni, da čujemo i tvoje hitove? Joj, Bože, nikada nisam imala te neke ambicije, ali vidim da su sada koncerti jako popularni i da mnogi moje kolege prave koncerte, što mi je posebno drago, zato što je to nekada davno bilo popularno i evo sada se to vraća. Ako bude moment, ako bude trenutak, ja ne volim ništa na silu da radim, ja volim da ipak publika to želi, da publika to traži, onda ću vrlo rado napraviti koncert zbog njih i zbog sebe, ali do tada, što se mene tiče, za sad ne razmišljam o tome. Reci mi, kažeš da mnogi kolege organizuju koncerte, šta misliš ti, da se ti veliki koncerti prave zbog zarade ili zarad guštva, družine? Tu nema zarade, ne, nikako. Kada pravite velike koncerte, sve mnogo košta čitava organizacija, ljudi koji su na sceni, od muzičara, plesača, onda ne znam, svi ti videi koji idu u pozadini, rasveta i sam prostor, organizacija, marketing, sve to mnogo košta, tako da možete samo da budete u većem ili u manjem minusu, ali zarade nikako nema. Tako da to se pravi onako iz nekog poštovanja prema publici, zadovoljstva i da kažemo na neki način kako bi pevači imali neku satisfakciju da nastave dalje, da ne da dokažu sebi da su uspešni, nego jednostavno da se oduže publici za sve te godine podrške. Kod Peđe i Nenada uglavnom ljubavni parovi, a ti sa mamom? Ja uvek sa mamom i sa sestrom i sa mojim devojčicama.
Tako da, pogotovo kada su eto, Peđa i Nenad u pitanju, koje, kao što sam rekla, znam preko 20 godina i nekako smo familija. Eto. Sa kim ti je najbolji provod? Što... Kako? Sa kim ti je najbolji provod? Pa s mojom porodicom i s mojim najbližim prijateljima. To apsolutno je nebitno šta je povod, gde smo i eto, bitno je da smo ovaj zajedno, da je lepo raspoloženje i to je to. Ana, mnogo je lijepo što smo vidjeli Nikolu zbog te situacije sa čerkama na Zvezdinoj utakmici i pa, porodica je zapravo prava podrška. Pa naravno, porodica je svetinja i porodica treba da bude to što jeste u suštini. Ljubav, poštovanje i sve ono najlepše što može porodica da nosi. I njihov odnos sa ocem, nekako vaše fino što sve to vidimo u javnosti. Naravno, ja sam i onda govorila, ja nisam nikada mnogo pričala o našem razvodu iz prostog razloga što tu nije bilo ničega spektakularnog što bi moglo da bude interesantno vama, medijima. Nadam se da ne zamerate što ovako kažem, ali mi smo uvek bili u dobrim odnosima i nakon razvoda smo ostali u dobrim odnosima iz prostog razloga što mi imamo prvo, normalni smo ljudi, razumni, imamo dve devojčice i mislim da one treba da budu iznad svega toga. A jeste svesna koliko ste vi poruku preneli time da niste se razveli od dece kad ste se vi razveli? Ja ne mogu da razumem ljude koji to rade. Ja ovo što radim, i mislim mi što radimo, to treba da bude normalno i to treba da... Trebalo bi svi tako da rade. Ja ne mogu da razumem ljude koji se prepucavaju, koji teraju inat jedni drugima preko dece i koji zapostavljaju posle toga svoju decu. Ne znam, eto, ne znam kako da ih nazovem, ali to roditelji nisu. I hvala vam što vi to radite. Da li u tome treba, mislim, pomoć psihoterapeuta?